Lutke moje, dobar vam dan, kako ste, šta ste, jel ste mi dobro, a? Ja se trenutno nalazim u Zagrebu i ja obično spavam u jednom tu pored hotelu, međutim sada sam došla u jedan drugi Hilton hotel i sada ja ne znam da li su oni gledali moj prethodni vlog sa iskustvom iz Crne Gore, ali mene je uredno tu dočekalo voće, razumete? I evo ide jedna porukica na kojoj kaže sledeće. Poštovana gospođo Šerifović, odmah se osjećam u mentalnom kod imam 56 godina. Iznimna nam je čast ugostiti vas u Hilton Garden Inn hotelu. Želimo vam toplu dobrodošlicu i ugodan boravak sa nama. Ukoliko vam budemo mogli ikako pomoći, ne ustručavajte se kontaktirati nas. Vaše zadovoljstvo nam je na prvom mestu. Guest Service Team. Hvala vam na voću, hvala vam na vodi, hvala vam na toploj dobrodošlici. Da, po prvi put sam u ovom hotelu i mogu vam reći da je very, very cute. Šta god bilo i kako god bilo. Dakle, danas je utorak, ja sam došla u Zagreb jer imam hrpu posla. U Hrvatskoj, možda možete i da pretpostavite o čemu se sve tu sada radi. Uglavnom, idem samo u markice da dođem sebi i odoh na sastanak i na večeru u jedan od mojih omiljenih restorana u Zagrebu, gde idem već evo punih 12 godina. Možda vam i tu nešto malo snimim, ako ovi ljudi sa kojima imam sastanke ne pomisle da sam potpuno poludela, što vlogujem dok imam poslovne sastanke, ali bože moj. I noćem u Zagrebu, pa vas obaveštavam. Uglavnom, dobrodošli u novi video i od danas sam zvanično mutava, jer od danas, pošto rekla sam da imam dole fiksnu protezu, gore sam imala ekspander, sada su taj ekspander i folije skinute, sada imam proteza i gore, ne pitajte me ništa, na rubu sam nervnog sloma, ali ne dam se, ne dam se. O, dobri ljudi, dobroveče, zdravo. Bila sam na sastanku koji je trajao skoro 4 sata. Nisam mogla ništa tamo da vas snimam, ću stvarno pomisliti ljudi da nisam normalna, obzirom da ih vidim prvi put u životu i da pričamo neke jako, jako ozbiljne stvari. Sada je trenutno 1:30. Ja ništa nisam jela, znači došla sam je bukvalno 1:30, 2-3 zalogaja, samo neke nekog laganog predjela, a kada sam se probudila u Beogradu, pojela sam jogurt, tako da možda sam malo gladna, ali vidjela sam sad na stolu nešto, sad ću da vam pokažem. Uglavnom, bilo je jedno uspešno veče, sutra se budim, nastavljam sa sastancima u 2, ponovo ću da vas odvedem, ovaj put ću pokušati da vas odvedem, da vam pokažem taj moj favorite restoran. Imam još neke planove za sutra, ali o tom potom. Tako da u krevetu sam 1:30, i mislim da je vreme da se spava, jer je ovaj dan onako baš dugo trajao i umorna sam, tako da pozdrav svima iz Zagreba. U stvari, ja sad kad malkice bolje razmislim, ako su bilo koji hoteli, ja kapiram da jesu i da će, ako su gledali onu moju agoniju, u stvari ne znam, nisam rekla ovo na početku, dakle ako su gledali muku koju sam imala prošli vikend u prethodnom hotelu gde sam bila, jel te? Stigli smo u 22:30, ja sam pitala da li mogu nešto da večeram. Dobila sam informaciju da su svi restorani zatvoreni. Tako da, samo i isključivo zbog toga, dislike, sorry. Sada očigledno znaju da treba uvek da se nešto donese. I, pa jeste sad ovo, ne znam da me vidite mrake, sekunda. Istore, rekla sam vam da sam gladna, umeđu vremenu osim onog voća i svega, stigla i po nešto slatko. Stoga. Nikad neću da operem proteze. Dovoljno je jedna za laku noć. Hvala vam. Kao da ste znali da nisam jela. Hvala vam. Stvarno vam hvala. Ozbiljno se zavili. Laku noć. O, zdravo živo. Vidimo šta je napolju. Vreme, korektno. Dobro. Znači, ljudi moji, u 9:15 sam se probudila. One su počele da rade taj housekeeping. Vidi, srušile su sprat. Zvala sam recepciju. Kažem, molim vas, zamolite ih da samo malkice budu tiše.
su baš vredne, baš sređuju. Ide kafica sada, da se malo spremim, prispremim, pospremim i idemo u novi radni dan u Zagrebu. Evo, spremni smo, brate, ili imaš neku lepu vez za mene, vidi kakav lep sunčan dan. Vidi, uvijek imaš lepe veze. Ali imaš danas baš neku, danas. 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 Imam, ali ne si mi preče. Dobro, ajde. E, da vam kažem znači ovu stvar. Ja već 10-12 godina, moj omiljeni restoran u Zagrebu je Teka. Japanski restoran. To je nekada bio restoran Takenoko, pa je tu nastao kakav Bela i nemam pojma. I sada su se oni podijelili, to je Teka i Takenoko. Ja sam ostala verna restoranu koji se zove Teka. I eto već koliko godina, deceniju rekla bih, kada god sam u Zagrebu, idem tamo, tako da idemo na jedan strava ručkić i na jedan jako važan sastanak. U Zagrebu je lepo, sunčano, učimo, vežbamo hrvatski da bi se bolje razumeli i to bi vam bilo to. Ti, Miloše? Sad u sushi baru? Da, u Teki. Malo sam jeo, nisam pun. Zašao sam jutro s doručkom posle treninga. A šta si doručkao? 25 jaja i... Dizao sam tegove. A onda dobro. Ja nisam doručkovala. Anyway, Teka, sve pohvale za vaš restoran i za servis. Ja sam pojela samo one rolnice Posle toga sam jednu Kaliforniju zveknula, ove rolnice su najbolje jelo na planeti ikada. Spojili smo posao, sada spajamo zadovoljstva. Šta ćeš kupiti? Mislim da smo mi jedini ljudi na svetu poremećeni i bolesni koji idu u druge države da bi kupovali šta? Prašak. S toga idemo. Gde, Miloše? Bipa. Prije mesto nas čeka. Pa prelepo. Da ostane u Rikvrc. Unošenja. Mi smo ovdje domaći, mi dolazimo stalno ovdje. Da. I sad ćemo da provedemo ovdje sat vremena. Da. Znači, ono što sad ja pokušavam prvo da nađem, si krenu? Puter, je bezglutenska pasta. Rekli su mi da ima neka zdrava strava bezglutenska pasta, tako da idemo lagano tim redom. Za početak može i jedna integralna. Zatim, druga stvar koja se mora koristiti kada se imaju lokne je, i to se pokazalo meni barem super, je Syosol Curls and Waves šampon i Curls and Waves conditioner. Ne još. Lagano ćemo. Samo da nije Pampers. Ne, strašno stvar. Maska za stopala od puža. Od puža? Da, znaš kako je to probao prošli put? Da, strašno to. Tebi se to prošli put i svidalo? Da. Bravo. E sad kreću problemi. Znači kada je u pitanju, pričam tiho, će misliti da sam luda. Znači kada je u pitanju omekšivač, tu imam goleme probleme i nedoumice. Ono što trenutno koristim, što mislim da je ludilo, to je Lenor Gold Ohrid. To mi se sviđa, ali ono što mi se sviđa, ne znam da li to ima kod nas, sviđa mi se i Ornel Golden Dream, tako da sad ćemo to. E, i ono što mi je isto super, ovaj žuti Lenorov Fresh Air, to miriše na zdravlje. Ja mislim da se moja majka ničemu na svetu ne raduje koliko se raduje krpana.
E ovako, zatim, ono bez čega ne smem da se vratim kući, ali ne smem da se vratim kući, kući, verujte mi, Verica je neka kao strava domaćica, u stvari ne kao strava, nego je zaista ono, direktor sanitarne inspekcije. Dakle, ove maramice leče, sve skidaju i čudo prave. Ja se nadam da ti je 5 komada Verice sasvim dovoljno, pošto u jednom ima 40 komada, znači 200 će valjda da te skrpi za mesec dana. Ajde, molim te, reci mi, šta si mi rekla sad? Ovo se slika. To možeš, ono drugo je važnije. Jako si zgodna. Zgodnije nego už. To nije da nemoj. Kako se zoveš? Samanta. Samanta, prelepa si, zašto ne bi bila? Jes malo frizura ti je ove problema, ali da. Može fotka, ajde. Sad ovako, Miloš, na primer, stavio si šta? Puter kikiriki. Ne, za prašak me zanima. Ti si tim persil? Ariel, ali Vera mi rekao pervol bolje. Pervol za crno. A persil ili Ariel? Koji si tim? Persil ili Ariel? Ariel. To je zbog Vere. Kaže Vera, žena ima iskustvo. Ja sam tim persil, da se zna. I da, jako važno, drage dame, dakle Verica smatra, ona je Ariel, ali prašak u prahu, tečni puder, kaže no. Jesi uzeo kupku, Miloše? Kokonat? Ne kokonat, nego olive milk. Samo kokos. Evo ga, bre, si zaboravio prošlog puta. Kokos, ipak. Evo, 5 komada. 5 komada? Samo kokos. Pa kao, ja olive milk. Evo, završili smo i uporno izlazimo kroz kasu i uporno pištimo. I pištimo i niko ne zna šta pištimo. Ulazimo do auta, kažem još, pa tvoja proteza. Sedamo u kola i idemo lagano za Beograd. Mogu da kažem dve stvari. Ovo je bio jedan fantastični, kratki put do Zagreba. Fantastična dva sastanka, o tome ćete nekada u životu već znati šta je bilo i o čemu se tu radilo. Fantastična dva obroka u japanskom restoranu Teka, fantastičan shopping u Bipi i što se mene tiče, mi možemo nazad kući, jel tako, Miloše? Da, bome. Let's go, like, share, bla bla bla, ćao!